ne razumem. Kad se, ne, ajde mi, samo me podsjeti. Da, pametnija si. Ne mogu da se setim. Vod, vaš. Aj stani, nemoj da ideš. Neću bre da stajem, bre, ne možeš ti meni, ne možeš tako se ponašaš, razumeš? Ne možeš ti dođeš meni ako dečko priča i krene da mi priča. Šta je problem? Na kraju krajeva, šta i da pričam sa njim i hoću da smirim situaciju? Šta je problem? Ne možeš, sad ja pričam, ima da ćutiš. Dobro. E tako. Ajde. Znači, ako je on prišao meni i rekao bilo šta, šta treba, ne razumem, ne treba, pričam s njim. Ne, samo ti kažem. Šta mi kažeš? Zašto pričaš o mojoj mami sa njim? Došao dečko i priča i kaže ovako, kralju vidi, ja ovako, ja mu kažem ne treba ti to. On kaže kralju vidi. Ona je, ja sam rekao, za Šolju Biluću, da ona meni rekla, e, polomio si ovu, to... Žena na njega, žena je uzela Šolju, on je posle krenuo na... Dobro, jesam ja rekao? Jer ne sam da ga saslušam, šta? Dobro, znači laže. Jesam bio tu? Jesam bio tu?